može da se snima i da se sipa čaj. A da se nešto ne desi. Nakon trčanja, čaj sa 25 grama dekstroze i 5 grama saharoze, odnosno kuhinskog šećera. Čaj je spreman, mlak je, nije vreo, to je struć. Ovde ima oko pola litra čaja. Nakon čaja i nakon pola sata, poješću 100 grama ovsenih pahuljica i 100 grama maline. Od toga ću napraviti šejk. I 2 kuvana jaja ću pojesti. U ovsene pahuljice ću naliti vodu kako bi omekšale i to će biti 10 minuta, mada može i duže, da ovsene pahuljice lepo omekšaju. Nakon toga stavit ću 100 grama malina i pravimo šejk. Šejk je gotov. Prvi obrok, šejk i, kao što sam rekao, 2 kuvana jaja. 12 sati i vreme je za drugi obrok. 200 grama barenog raška i 200 grama belog mesa sa salata, kiseli krastavci. Obrok broj 2. Naravno, u toku dana je jako bitna hidratacija organizma. Pijte što više vode. Čisto da bi ovo belo meso malo progunao, popit ću pola čaše vode. Ajmo, ja branim. Odatle penal, ajde. Pa. Odbrana! Hajde opet. Sa topire prvo. Ajmo datle. To hralju. Evo još jedan šut. Ajde. Malo bliže. Ako je? To! Go! Dva sata. Vreme za treći obrok. Ovo je bila i mala užina između obroka. Koštunjevo voće, dakle semenke od suncokreta, dakle jezgro od suncokreta i pečeni kikiriki. Po 50 grama
jednog i drugog. Snabdeo sam se sa vodom. Idemo dalje. 4 sata. Vreme je za ručak. Najpre čorba sa pilećim mesom, a potom 200 g krompir pirea, 100 g telećeg mesa i zelena salata. Došao je dan kada se više poslova skupi u jedan koji mora da se odradi. Nisam imao ni jedan balon vode za piće sa ovog izvora gde inače uzimam vodu dugi niz godina, tako da sam danas morao da idem po vodu. Sa druge strane, sobu za vežbanje nisam čistio, da ne lažem, jedno 5-6 meseci. Bukvalno pola godine, jer kada usisavam moram da premeštam sprave sa jednog mesta na drugo i da ih vraćam, a moram i da prebrišem iste te sprave vlažnom krpom. 30 minuta čišćenja je iseckano, ubrzano i stavljeno u ovih 3 minuta. Očišćena je soba za vežbanje. Sve je to čisto i spremno za nove treninge. Hajmo sad na sledeći obrok. Šest sati je, odnosno 18 časova. Vreme je za, ne znam nijako je obrok po redu. 100 g mesa od svinjskog buta. Dodat ću 2 kuvana jaja i par, 2-3 kisela krastavca, nešto i za salatu. Znači u ovom obroku se jedu samo proteini. Nema mesta za ugljene hidrate. Samo proteini. Naravno u svinjskom mesu, mada i u jajima, ima masti.
ima dosta masti, ali to su zdrave masti, nisu trans masti iz čipseva i onih gluposti od grickalica. Ovo vam je prava hrana. 8 sati i vreme za još jedan obrok. Tunjevina i čaša jogurta. Kao da me ovo trčanje toliko iscrpi, mada nisam samo trčao. Išao sam i po vodu, očistio sobu za vežbanje, uradio još par stvari i sve to kad se skupi, jednostavno čovjek je sve više i više gladan. 10 sati i 15 minuta je vreme za posljednji obrok u današnjem danu. Kombinacija proteina i masti. Poješću 2 kuvana jaja, poješću 200 g mladog sira i ukoliko budem gladan, poješću 50 g kikirikija. Da li tu stvarno ima 50 g? To je to. To bi bilo sve za danas. Videli ste još jedan dan celodnevne ishrane koju, to jest koji trebate primenjivati ukoliko se bavite ovim prelepim sportom. Do sledećeg videoklipa, sportski pozdrav. I kao što sam i rekao, videli ste jedan dan celodnevne ishrane ukoliko se bavite ovim prelepim sportom, bodybuildingom. Ovaj dan je ispao kao da sam programiran i da na svakih 2 sata jedem po obrok. Međutim, nije tako. Jedem kada ogladnim. A dok sam obrađivao ovu ishranu, zapazio sam da je obrok na svakih 2 sata. Inače, više manjih obroka vam je mnogo zdravije nego manje većih obroka u toku dana. E sada, sve to prilagođavate u skladu sa time kakve obaveze imate u toku dana, ali u te detalje ne zalazim. U toku dana pijem 2 do 3 litra čiste vode, kako mi organizam traži. Inače, ovaj plan ishrane je veoma zdrav. Neko će reći skup, ali 500 dinara i nije mnogo ukoliko znate gde ćete ih potrošiti. Ovaj sport je donekle skup, ali ukoliko imate kao ja sprave i uslove gde ćete vežbati, mislim da je ovih 500 dinara okej. To je neka odokativna računica. Potrudio sam se da obuhvatim svaki detalj u vezi ishrane i da ovaj klip bude što kraći, a što informativniji. U svakom od obroka sam naveo koliko koja namirnica ima kalorija i koliko makronutrijenata, ugljenih hidrata, proteina, masti i vlakana. I na kraju sam stavio otprilike cenu date namirnice. To je neka odokativna računica. I ispalo je da sam ovaj dan uneo oko 3000 kalorija. To bi bilo to što se tiče ovog videoklipa. Ukoliko vam se sviđa ovaj videoklip, lajkujte, šerujte i pretplatite se na moj YouTube kanal. Do sledećeg videoklipa, sportski pozdrav!